Slušaj sad ovo. Da li možeš da pogodiš ove parove sličnih zastava određenih država? Znači, obe zemlje koja, jel? Ajde krenemo od nečeg lakog. Slovačka i Slovenija. Ajde idemo dalje. Ovdje ne možeš da se izvučeš. Majko moja. Pazi, jedna je afrička zemlja i jedna je evropska. Irska je jedna od ovih, jel tako? Da. A da nije druga obala Slonovače? Jeste, bravo. Da li znaš ove dve države? Jedna je Novi Zeland, jedna je Australija, jel tako? Tako je. Da li možeš da nam kažeš koje su ove dve zemlje? Joj, znam da je ovo jedna Rumunija, a jedna je... Afrička je zemlja. Senegal. Ne, nije Senegal. Nije. Mali. Ne. Ajde dam hint. Zemlja se zove kao nešto što imaš u dimnjaku. Nemoj da je ovo Čad. Čad, Ovo je brate. Čad. Da. Da li znaš koje su ovo dve zemlje? Jedna je Holandija, Tako je. a drugo je Paragvaj. Ne. U Evropi je isto. Jaoj, Holandija je levo, desno je Luksemburg. Tako je. Da li znaš ovo? Jedno je Poljska. Ne. Jedno je evropska zemlja, jedno je azijska. Baš su prepisali jedni od drugih. Majak. Monako je jedna. A ova azijska zemlja je baš velika, jedna od najmnogoljudnijih na svetu. Indonezija. Jeste. Ajde čekaj, stavimo ovu zastavu i ovu zastavu. Ma da li je moguće? Da li je moguće da su ovi napravili samo bez grba? Ima ih 4, inače. Ovakve, slične. Jako slične, da. Sirijska zastava, duša nova sirijska zastava od ove godine drugačija. I iračka. Da nije Jordan. Ne. Jemen. Jeste, jedna je Jemen. A, Egipat. Tako je.